Deci socijalno ugroženih porodica iz Nove Varoši menadžment Dino Parka omogućio je besplatan boravak i posetu Dino Parku. A sve povodom obeležavanja Dečije nedelje koja je ove godine održana pod sloganom Podeljena sreća dva puta je veća. Prethodne nedelje smo dobili poziv od menadžmenta Dino Parka sa Zlatibora. Oni su nam predložili da jedan dan dovedemo određeni broj dece čije su porodice na evidenciji Centra za socijalni rad u njihov park i da oni tamo provedu dan. Naravno, mi smo tu akciju prihvatili kao i svaku drugu koja može da predstavlja bilo kakvo zadovoljstvo za naše korisnike. Tako da smo pre par dana odveli 15-ak mališana uzrasta od 1. do 8. razreda osnovne škole u Dino Park na Zlatiboru. Turistička organizacija Zlatar nam je izašla u susret i organizovala nam prevoz, ustupili su nam njihov kombi, a momci koji rade u Dino Parku su se zaista potrudili da deci predstave sve sadržaje, da ih provedu kroz sve sadržaje i sve lepote koje nudi Dino Park. Nakon svih sadržaja koje su prošli, obezbedili su im palačinku i osveženje u vidu sokića i naravno deca su se vratila sa izuzetno lepim utiscima. Osim dobre zabave i druženja, mališanima je bio obezbeđen i ručak, a osoblje Dino Parka se potrudilo da potpuno uživaju. A prevoz za mališane je obezbedila turistička organizacija Zlatar.